Dobro veče. Izbor za pesmu Eurovizije prvi put je održan pre 66 godina, 1956. Zamišljen je kao festival zabavne muzike. Međutim, iza veselja i glamura najvećeg muzičkog takmičenja krije se i niz političkih nesuglasica. Sada se pitamo da li su ratna zvona počela da zvone još 2016. godine, kada je na takmičenju pobedila Džamala iz Ukrajine sa pesmom 1944. u kojoj peva o proterivanju i stradanju Tatara sa Krima. Rusija je tada uputila žalbu jer je reč o političkim porukama u pesmi koji su pravilima Eurovizije zabranjena. Žalba Rusa je odbijena. Ove godine Rusije nema na Euroviziji. I ponovo pitanje, šta je dozvoljeno i kome? Zbog čega je tako tanka linija između zabave i politike? Da li je pesma Eurovizije oduvek bila teren za demonstraciju meke moći? I može li u toj atmosferi tajna zdrave kose Meghan Markle, uvećana slezina i konstrakta, da ugroze prognozirane pobednike Ukrajince? O Euroviziji u senci rata, o kulturi, u politici večeras razgovaram sa Biljanom Srbljanović, dramaturgom i profesorom na Fakultetu dramskih umetnosti i Borisom Miljkovićem, rediteljem i kreativnim direktorom RTS-a. Ali prvo da vidimo koji su događaji obeležili nedelju za nama. Povodom Svetskog dana džeza, Big Band RTS-a i Nenad Vasilić održali su 30. aprila koncert u Velikoj sali Doma omladine Beograda. Ovaj muzički događaj bio je uvod u predstojeći 38. Beogradski jazz festival koji će biti održan u poslednjoj nedelji oktobra. Premijera predstave Uspavanka za Aleksiju Rajčić prema drami Đorđa Kosića u režiji Juga Đorđevića izvedena je 30. aprila na maloj sceni Raša Plavović. Publika je dugotrajnim aplauzom pozdravila kompletnu glumačku i autorsku ekipu ove neobične predstave, koja pripoveda o ženi primoranoj da se odbrani od muža nasilnika i odlučno uzme pravdu u svoje ruke. Jedini poznati preživjeli komplet stranica prve verzije knjige Joanne Rowling, Harry Potter i kamen mudraca, štampanih za potrebe recenzije, prodat je za 37.500 funti. Nikad dosad viđeni neispravljeni papiri verzija su knjiga koja je poslata pre završene lekture i sastoji se od 224 numerisane stranice na 109 listova. Komplet je prodat za skoro duplo veću pretprodajnu procenu od 20.000 funti, nakon što je privatni kolekcionar koji je telefonom licitirao iz inostranstva pobedio na žestokom tenderu. Zadužbina Milana Mladenovića raspisala je 1. maja konkurs za nagradu Milan Mladenović 2022. pod sloganom Prijavi svoju stvar. Pravo da konkurišu za nagradu imaju autori i izvođači iz svih zemalja bivše Jugoslavije sa pesmom sa tekstom na nekom od jezika koji se govori na teritoriji bivših jugoslovenskih republika, uključujući i jezike manjina. Film Bilo jednom u Srbiji, reditelja Petra Ristovskog, 2. maja premijerno je prikazan u Skoplju. Dan kasnije film je ušao i u sve makedonske bioskope, a očekuje se i prikazivanje filma u drugim zemljama regiona. Podsećamo da je film srpsku premijeru imao u Leskovcu 6. marta, a 9. marta u Beogradu. Danas se otvara prolećno izdanje festivala autorskog filma. Pobednički filmovi Sarajevo Film Festivala, Zagreb Film Festivala, Festivala autorskog filma i Filmskog festivala Herceg Novi bit će prikazani online. Filmovi će biti dostupni 15. maja. Gledaoci će moći da vide nagrađivane filmove na sva četiri festivala: Konačnu slobodu Sebastijana Mejza, Oaza Ivana Ikića, 107 majki Petera Kerekeša i Čuvar brata svog Ferita Karahana. Reditelj Emir Kusturica otvorio je juče na Mećavniku 15. međunarodni filmski i muzički festival Kustendorf, na kome će do 10. maja ugostiti renomirane filmske stvaraoce i mlade autore iz celog sveta. Slogan ovogodišnjeg festivala Razdiruća i čudesna lepota stvaranja potiče iz kratkog filma Paola Pazolinija Šta su to oblaci, a stogodišnjica rođenja kontroverznog italijanskog režisera biće obeležena i retrospektivom njegovih filmova. Kako je moguće da je jedna percepcija svijeta izgubljena zauvijek? S jedne strane možemo da kažemo da je to naša posvećenost tehnologiji i da taj gubitak slobode je ovdje vrlo plastično izražen sa slikama ljudi koji su upravljani kao lutke. U Torinu su u toku posljednje pripreme pred polufinalne večeri pesme Eurovizije, a svoju drugu probu na eurovizijskoj sceni imala je i predstavnica Srbije Ana Đurić Konstrakta. Uoči takmičenja u Torinu, svi učesnici imaju dve obavezne probe na eurovizijskoj sceni, nakon čega slede generalne probe uoči polufinala.
podsjećamo da će predstavnica Srbije Konstrakta nastupiti u drugom polufinalu 12. maja. Umetnica može biti zdrava, biti zdrava, biti zdrava, biti zdrava. E, videli smo koji su događaji obeležili nedelju za nama, a sad ćemo pričamo o toj sprezi kulture i politike. Kao što sam već rekla na početku, moji gosti su Biljana Srbljanović, dramaturg i profesor na Fakultetu dramskih umetnosti. Biljana, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. I Boris Miljković, reditelj i kreativni direktor i dalje. Jeste, RTS. Do malo pre. Do malo pre. Do pre neki mesec kada sam otišao u penziju. Ha, stvarno? Počestitam odlazak u penziju, ovo je bilo iznenađenje. Ne, nije. Formalno, ja imam preko 65 godina i tako je. Ja sam još uvijek na televiziji, ali evo... Pa dobro, da li umetnik ikada može da ode u penziju? Ajmo sad to pitanje. Pa evo, kaže, da krenemo sa tom pričom, da u stvari umetnik ne može nikada ode u penziju. Znači, kako bi rekla Konstrakta, umetnik mora biti zdrav. Mora biti zdrav, kao bi rekla Marina Abramović, umetnik. Mora biti lep, tako mislim i sad umetnik mora da bude i star jedno vreme, tako? Tako je. Pa dobro jeste, ali kakve to veze ima? To s umetnošću nema veze, naprotiv, iskustvo je čudo. Nedavno sam pročitala kada ste dobili nagradu Tanje Petrović, je li tako? Da ste rekli da nema ljubavi ni stiske između države i umetnika. Je li to između politike i umetnika ili... Nisam to tako rekao. Ja sam rekao da ima stiska, da ima vrlo snažan zagrljaj između umetnika i države, ali taj zagrljaj može nekad i da lomi kosti. On je do te, kako kaže, mere intenzivan. Sad u srećnijim prilikama ono u šta veruje umetnik, to je da možda može da slomi kosti državi, ali češći su obrnuti slučajevi. Ko će da slomi kosti na Euroviziji, da li će? Takva, kako kažem, vrsta zagrljaja koji je do te mere strasan. Mi smo u istoriji moderne ili savremene umetnosti na ovoj teritoriji preživeli jednu takvu akciju i ona se dešavala 60. i 70. godina prošlog veka, kada je jugoslovenska moderna, da tako kažem, kao jedina abstraktna umetnost na svetu, ujedno bila i zvanična državna umetnost. Pa evo sad, kako kažem, to je jedan neobičan događaj, mislim i tako, i on baš pokazuje tu strast odnosa umetnika i države. Mogli bi dugo o tome, ali na toj dodeli sam baš rekao obrnuto, da postoji zagrljaj između države i umetnika. Kakav je zagrljaj između Evropske unije, pesme Eurovizije i rata u Ukrajini? Pa ja to ne pitate, ja bolje Biljana. Da Biljana da to odgovore. Pa dobro, to je potpuno jasno. Ja čak sam došla u sestrinsku televiziju jutro posle pobede Konstrakte kod Jovane i onda kada me je pitala, ne znam što tu sad cela zavrzlama bila, ali između ostalog sam tada rekla, mislim da Ukrajina može Jacu Lukasa da dovede, ona će da pobedi. Ali dalje to misliš? Pa ja mislim da postoji taj neki ton i sad kad se već tako napravila ta akcijaška atmosfera oko toga, kako da iscuri? Znači, to je ono, moraš da imaš kao i u diplomatiji, ono Rišeljevo, da uvek nekako imaš izlaz, da imaš taj exit, da nekako iz toga, kako je na, ne možeš tek tako da iscuriš, nego da imaš neki way out. Ne vidim još da se to napravilo, a pogotovo što sada čitava ta antiratna kampanja se kreće po efemernim, potpuno... A u kom pravcu da ide? Da nije uzela previše maha, evo... Pripremajući se za ovu emisiju, naišla sam i na podatak da film koji otvara Kanski festival, koji priča o zombijima i koji ima tako neko ime na slovo Z, je promenio naziv u Kac. Na. Solidarišući se... Zbog tog slova Z. Pa, mislim... pa je li to potrebno? Je li smo predaleko otišli u svemu tome? Pa ja mislim da smo... Šta jedno slovo znači? Da li znači? Ajde sad razjasnite mi to. Naprotiv, nismo otišli predaleko, nego smo
premalo otišli u tome zbog toga što sve što je rađeno u svrhu zaustavljanja rata u Ukrajini je potpuno efemerno i samo donosi tako neke trenutačne advertising trenutke, kao što je, ne znam, ostavljavanje na slovo i prepoznavanje tog slova svuda, ili pre toga je bilo zabrana ruskih umetnika, odnosno otpuštanje, masovno otpuštanje ruskih umetnika, sklanjanje ruskih naučnika. I tako. To nisam sigurna, to je trač. I moram da kažem još ovo, ljudi se ne sećaju, ali kada je počelo bombardovanje Srbije, možda već druge nedelje ili 15 dana kasnije, ja sam tada bila mlada dramska autorka, imala sam komad na repertoaru jugoslovenskog dramskog i, mislim, drugi u ateljeu, da je već bio, tako je. Znači, imala sam dva komada tog trenutka na repertoaru u Beogradu, što je, mislim, za jednu klinku bilo dosta. I onda su nas pozvali iz udruženja dramskih pisaca ili umetnika, sad ne mogu da se, mislim, pisaca baš, čiji ja nikad nisam bila član, pošto ne volim udruženja, da kao se razgovara o antiratnom stavu i tako dalje. I onda su tražili vrlo viđeni umetnici prilikom te skupštine, dakle, dramskih umetnika, da se skinu sa repertoara svi NATO autori, uključujući Šekspira. I to se i dogodilo. I Molijer je skinut. Znači, skinuti su opere su skinute sa repertoara opere. Pa je bilo dalje Harold Pinter NATO autor, ili pošto on bio za nas, on ipak može da ostane. Pa je oko toga bila velika polemika. U tim tragičnim trenucima ljudi se ponašaju ludo. I skretati pažnju na tu priču kao ja o kuku, ne znam, zabraniti Čajkovskog, neće Čajkovskom ništa biti, nego je problem u tome što to neće doneti nikakvog dobra ljudima koji ginu svakoga minuta tamo. I što je na neki način neka vrsta fasade Potemkinovog sela, da se na neki način cinično iskoristim tom metaforom, da se izgleda da se nešto bitno radi i užasno su svi outraged zbog jednog slova ili ne znam čega, a suštinski ljudi tamo umiru, država, ta zemlja umire i ne vidim način da to stane. Ovo je rat između Ukrajine i Rusije ili rat između zapadno vojne alijanse i Rusije? Gde je Ukrajina kolateralna šteta? Ovo je agresija Rusije na Ukrajinu, pre svega. Svaki rat ima svoje saveznike i svoje, kao što smo učili još i u osnovnoj školi, neposredni povod i uzrok. Tako i nije zbog Gavrila Principa bio Prvi svetski rat, nego je bilo zbog toga što su se Niki i Vili, dva dobra rođaka, a dva cara, jedan nemački, a jedan ruski, mnogo posvađali. Tako da, sad o tome uopšte raspravljati, meni je samo zanimljivo sa te strane, evo i Konstraktu koju su maltretirali 2-3 dana zbog Stočića. Prvo, ta fotografija je meni, ja sad bih mogla da je analiziram na hiljadu načina, pa bih rekla ono, smetaju mi Crocs klompe, ili tačno se vidi da je neki onako polu talentovani scenograf našao u fundusu ludački Stočić, jer je ukrivo malo, takozvanu nahtkasnu, i onda je stavio tu nerazmišljajući. Dobro, RTS ti rekao da je to Stočić iz fundusa od prilike. Tako je. To je možda i problem toga. Zato što su, ne zbog toga što je to konkretno taj znak Z, nego što uopšte nema nikakav drugi značenje iza toga. To je označilac bez označenog, hoću kažem. Ne znači ništa. Mislim, to je, a imaju li su priliku da napravi ipak nešto što ima neku sadržinu, neki smisao. I sad kao na nju, da se iz čista mira, kao kako pomisliš da baš ona je odlučila takva kakva je, da u nastupu, u najvećem nastupu svog života, sa baš takvom pesmom i konceptom, odjednom podrži ubicu, iz čista mira i da se kao time bavimo i da je tužakamo i da šalju tweetove na engleskom i taguju ove. Društvene mreže su nemilosrdne, kao što znate. Pa Alina Poš je bila prvobitna predstavnica Ukrajine na pesmi Eurovizije ove godine. Ona je pod pritiskom javnosti i društvenih mreža na Instagramu objavila da odustaje takmičenja pošto su je optuživali da je 2015. godine bila na Krimu. I onda su kao predstavnici Rusije postali drugoplasirani. Pa dobro,
da vam kažem, da ti kažem, mislim, ja ne mislim da se umetnici, da, ne znam, zaboravila sam, sad nije ni važno. Ja ne mislim da su umetnici sad nekako neke biljčice tako nežne, paprat jedna, u stvari paprat i jesu, pošto u mračnoj, vlažnoj temperaturi najbolje ono, uspela. Jel ovo sa temperatura? Da kažem, mislim, svaka umetnica ili umetnik, i, mislim, pa i ona i, ima svoju, kako i public personu, ima svoju, brate, mora da odgovara za ono što misli. Ako je išla da podržava Krim, pa to je bilo 2015. Pa je bila na Krimu, mislim, ne znamo šta je radila. Da, ne znam ali detalje. Ali na kraju krajeva to što je bio neko negde, da li to nešto znači? Borise, šta vi kažete? Da li je sve počelo te 2016. kada je Džamala pobedila sa tom pesmom 1944. gde peva u stvari o stradanju Tatara na Krimu? Tada je Rusija uložila protestnu notu organizatorima Eurosonga zbog tekstu, a oni nisu reagovali. Ja se bojim da... Kako da kažem, nisam... Niste bili deo, ne kažem nisam, tog takmičenja, nego deo Eurovizije. Znate šta se tu dešava. Znate kakva su pravila. Kakva su pravila? Eurovizija kaže da je to muzičko takmičenje. Da je to praznik muzike, da ujedinjuje umetnike. Pa, znate kako, dovoljno smo odrasli da znamo da ne postoje samo isključivo festivali koji se bave, kako kažem, koji se razvijaju u okviru svog naslova. Ni jedan festival, ni pozorišni, ni filmski, pa evo ni festival pop muzike od 3 minuta, nije festival koji se isključivo bavi tom temom. Dakle, postoji jako mnogo, ako me pitate o Eurosongu, postoji jako mnogo kolateralnih tema koje zajedno sa tim festivalom rastu, između ostalog je i politički angažman, ali između ostalog je LGBT cela priča, mislim, između ostalog je popularizacija raznoraznih ideja kroz koje mi, kako da kažemo, odrastamo i prolazimo ovih posljednjih... Jeste to podvodili pod ime politička korektnost ili... Ne. Ja se izvinjavam, upala sam u reč. Ništa, nisam mogla da izražim. Nemam ništa naočito mnogo da kažem tim povodom. Meni se čini da je... Nemam pojma šta je želela Ukrajinka time da kaže i koje su reperkusije, ko šalje protestne note i tako dalje. To se dešava svakodnevno na svakoj tački ove kugle zemaljske i kao što sam rekao, pa da time i završim, ne postoji ništa što je isključivo tema tog nečeg kako se to zove. Mi živimo u svetu političkom, a što se tiče slova Z, također, živimo u svetu znakova, što bi rekao Roland Barthes. Tako da to Z nije bez veze. Ono je kod konstrukte, naravno, bez veze i što Biljana kaže, svaku bi potvrdio. Međutim, to Z, kao i vi ste svedoci toga, postaje fenomen. Mislim, to postaje nešto što je vrlo važno. Nešto što je jedan likovni neobični znak koji nosi jednu celu strategiju, nazovite kako god hoćete, ali taj koji se seti od tog slova Z bi mogao da dobije Advertising Grand Prix za to čitavu stvar, jer se to nose ovi budalaši po zastavama, po ulicama, ispisuju po svojim automobilima. To će se pojaviti i 9. maja na paradi u Moskvi i to postaje jedan znak koji će jako duboko obeležiti 2022. godinu. Mislili mi o tome šta god, to je naprosto tako. I to ulazi u taj vokabular znakova koji se kreću oko nas i koji više izlaze iz domena, kako da kažem, i kaligrafije i samog značaja slova Z kao posljednjeg slova alfabeta i kao latiničnog slova koji u ruskom pismu ne postoji. Tako je. Mislim, tako da mogli bi to da otvorimo kao veliku temu, ali činilo mi se da se bavimo kulturom i Eurosongom. Bavimo se kulturom, da. Ali to je tačno ovo što je Boris rekao. Mene jako volim, zanima me semiologija i ovo što mi zanima, malo sam proučavala nastav kad se prvi put pojavio. To je jedini primjer znaka da ti u poslednjem veku, da je tom brzinom, da ti možeš tačno da uočiš gotovo prvi put kada se pojavio zabeležen, ne ispisan, nego zabeležen, i kojom brzinom je on zapravo organski, ne postavljen od uzgore, kao što su kod nas imali, ne znam, target, ili vaše T, to neko sedne pa osmisli i onda krene da promoviš, tako dalje. Ovo je od ozdole, ono, organski izraslo. Prvo je važno da se piše u jednom potezu, to je ta vrsta. Drugo je taj potez rukom.
znači nešto i u semiotičkom smislu mnogo toga govori. Ali sad praviti juriš na slovo z ili bilo koje drugo slovo, a ne baviti se suštinom zla koje to z predstavlja i borbom protiv tog zla, to je ono što meni smeta. Samo sam htjela ovo da kažem. Eurovizija je od uvek bila na neki način politički obojena. U krajnjem slučaju mi smo bili jedina takozvanog istočnog bloka zemlja koja je učestvovala u tome i to, na tome smo se razlikovali od ostatka, dakle, Sovjetske imperije. Izrael je uvek učestvovao u tome, iako zaista nije u Evropi. Znači, to je politički bio na neki način klub. Toto Kutunjo je 91. ili 90. pobedio himnom Ujedinjene Evrope kada je nastajao, tako je, kada je nastajala, kao čizi, onako jedna ljigava pesma, nastajala Evropska unija. Kasnije se transformisao u jedan veliki festival, pre svega LGBT identiteta, raznih manjinskih identiteta i tolerancije, što je također jedna vrsta politike. Ali sam znak Eurovizije sa onim zvezdicama, koji je kasnije u svom drugoj iteraciji postoji znak Evropske unije. Naprimjer, Evropska unija ima tih 15 zvezdica. To je znak Bogorodice. I ona je sa vitraža u Strasburškoj katedrali nikad nije povećana na 27 zemalja, na broj zemalja koliko je bilo. Koliko ih ima. Nego je ona je bila zaštitnica, jer su tada partije bile i u Francuskoj i u Nemačkoj demokrišćanski okrenute. Sad, dan danas niko neće više da se seti izvora. I meni to super što je Bogorodica, zašto, mislim, moja omiljena istorijska ličnost. Ali hoću da kažem, ostalo je nešto što je preraslo to banalno svoje značenje i postalo nešto veće. To je uvek bila neka vrsta evropskog kluba 15 zvezdica. I kako su mi to u tom evropskom klubu te 2007. pobedili? Zato što smo imali najbolju pesmu ili? Pa mislim, to je, kako da kažem... Je li to bila neka vrsta političke odluke? Kao što nekad glumci i filmovi dobijaju Oscara iz određenih razloga. Sve odluke, evo sad se opet vraćamo, mislim, su između ostalog i političke. Sve. Način na koji ćete preći ulicu, mislim, i tako je. Ima nešto, može se tumači, da. Mi smo dobili 2007. godine tu nagradu iz, kako kažem, nekoliko važnih okolnosti koje su se uplele u jedan, kao kažem, jedan dobar konopac koji nas je povukao nagore. A to je, da, to je dobra pesma bila. Drugo, to je bila balada unutar, kako kažem, jednog festivala Hopa Cupa muzike, mislim, i tako dalje. Zvala se Molitva. Treće je ta devojka to ospevala fenomenalno. I četvrto, ne manje značajno, sam nastup koji je radila agencija New Moment u to vreme, danas New Moment u to vreme, Sači, sa Sakanom na čelo. Ja sam imao priliku da jedno vreme radim na tom, na imidžu te čite stvari, onda sam morao da putujem negde, pa prosto nismo zajedno finalizovali stvar, ali je od samog početka bila jasna ta priča da želimo da komuniciramo između ostalog sa velikim delom LGBT zajednice. I to se tako nekako i napravilo. Ako sećate, Marija je bilo jednom savršenom muškom, kako kažemo, delu i tako dalje. Ove su back vokali bili i tako dalje. I u to vreme ja sam već pripremao beogradski nastup. Sa svojim scenografom sam putovao iz nekog razloga po Skandinaviji i u svim hotelima gde smo bili, posle posla, popili piće i tako, i razgovarali sa šankirima i šankiricama o Eurosongu, jer je to omiljena tema Skandinavaca, i svi su prepoznali taj, kako da kažem, srpski, tu srpsku vezu sa tih nekoliko punktova o kojima smo, nekoliko tačaka koje smo pričali, pogotovo sa tom da, eto, jedna mala zemlja sa Balkana nije tako klaustrofobična i tako ima veliko srce da može da razume sve različitosti ovog sveta i tako dalje i tako dalje. I pretpostavljam da je to bilo na neki određeni način opredeljujuće za, kako da kažem, glasove koje smo tada dobili. Ali kako sam tim povodom bio uvučen u jednu veliku organizaciju, dakle u
sam Eurosong u samo srce, bivajući kreativni direktor, nastupa 2008. upravo uzrokovan tom pesmom, onda sam mogao izbliza da vidim kako određene kuhinje, kako da kažem, rade. I kako određene kuhinje rade. Ajde, sada ispričajte nam to iz prve ruke u penziste. Mislite, zaista da ću to džabe da vam kažem. Dobro. Dakle, vi se sećate da smo mi bili deo jedne šire zajednice koju zvali Jugoslavija, jel? Jeste. E, i onda kako je ta Jugoslavija nestala, pojavilo se puno malih tih zemalja i te male zemlje su postale... Pogledajte, to ste vi radili. Tako je, evo, to sam ja lično radio, da. Kako su te male zemlje postale i deo tog Europula, Eurosonga, tako je tu jedan put postalo potencijalnih 6 glasova, odnosno 60 poena, 50 poena i tako dalje i tako dalje, koje su se dosledno razmenjivale mnogo zdravije nego što se razmenjivale druge stvari u ratu koje smo sa tim zemljama do prekjuče imali. Tako da smo mi mogli da računamo na 10 od Hrvata, na 10 od Slovenaca, na 10 od toga, ako bismo mi prošli... Makedonije, je li tako? Tako je. Crne Gore? Ne, s njima, njih ne pominjam, zato što s njima nismo bili u ratu, ali evo, sa ovim drugima jesmo i da smo... I bila je neka vrsta jednog džentlmenskog prećutnog dogovora ko ide dalje, toga podržavamo. To je, recimo, jedan aspekt. A drugi je, sećam se toga, kao juče, kada je u Beogradu nastupio Rus sa... Koji je i pobedio. Koji je pobedio. Onda je nastala prilična strka oko toga kako će on i da li će on uspeti... Evo ga. Evo ga, da. Dima, da. Da li će on uspeti da rasprostre taj led i taj svetski prvak da na ledu otkliže tu numeru, mislim, ako sećate njegovo nastupa, sećam kao juče, da. I na licima Šveđana, koji su bili glavni organizatori te čitave stvari, se mogao primetiti osmeh koji sam ja, pa čak i moja čerka, koja je to vreme imala recimo 12-13 godina, mogla da protumači da će ovo biti pobednik. I kada sam pitao nekog, i sad neću mu reći ni ime ni prezime, kako tebi izgleda ovaj Dima, on mi rekao, pa oni nisu bili do sad pobednici. I evo ga, kako da kažem. I naravno, Biljana će znati to bolje od mene i na drugim zbiljnijim festivalima, postoje određeni lobiji, postoje određena pravila koja... pravila igre koja ne pretpostavljaju da nešto što je smeće može da pobedi, ali u ravnopravnoj bici, kako da kažem, istog kvaliteta, skloni ste da nekom poklonite manje ili više simpatija u odnosu na realnost. Na nekog drugog iz ovih ili onih razloga. Recimo, kao kažem i sve u životu, tako to ide. Pa je li bilo iznenađenje za vas kad su pobedili onaj heavy metal sastav? Lords? Da. Lordi. Lordi. Mislim, jeste i nije, kako da kažem. To za mnoge je bilo prvo iznenađenje, ona njihova pojava. Nije im bilo Eurovizija, nije im bilo to soft muzika. Jesu. Ali samo da znate koliko su oni popularni u Skandinaviji, onda bi im bilo jasno da, kako da kažem, da bi oni mogli biti favoriti. A Skandinavija je na neki određen način, što se glasanja tiče, kao... Jugoslavije u malom. Naravno, pa da. Dakle, oni isto jedni i druge podržavaju. Što je potpuno prirodno. I vi kroz Euroviziju sa osmehom možete vidjeti upravo šta se dešava. Ali dobro, sve bilo lepo. I onda su u jednom trenutku promenili sistem glasanja. Da se ne bi podržavali međusobno. To ono čemu ste malo pre pričali. Pa zato što se onda pojavio Azerbejdžan i Turska. Znači, ranije su bili, kad je bila ona stara Eurovizija, znači bili Engleska i Irska, odnosno Velika Britanija i Irska jedni drugima i cela Skandinavija jedni drugima. Sad imaš baltičke zemlje koje jedni drugima daju. Mi. Koji jedni drugima daju. I mi smo najbrojniji tu. I pritom ne treba zaboraviti, a to je na ogromnu našu dijasporu koja svaku vrstu takmičenja, pa i ovo shvata osvetom za koje
Kosovo, te u tom smislu gde nam je velika dijaspora, tu smo dobijali ogroman broj glasova kada je bilo samo to glasanje telefonsko, znači u Austriji, pa smo u Švedskoj dobijali veći broj glasova nego Norvežani, kako da kažem. Znači, to je onda na neki način moralo da se zaustavi. Ali to je sve zajedno, mi zaboravljamo i sa tim Lordi, zaboravljamo da smo mi ostarili i da to više nije onaj festival kakav smo mi znali. Naravno, i da tada, mislim da to sve mlađi i mlađi i na neki način sve nekonformističnija vrsta dece gleda. Tih godina su deca gledale takve ludake po, ne znam, YouTube-ovima ili po igricama ili filmovima. Prosto je to bio neki koncept emo, malo, nešto drugačije. Ovo ono što je bilo popularno, klinci se ložili na to. Ja sam živjela u Azerbejdžanu kad su oni pobedili i kad su se oni spremali za Euroviziju. Da, i oni su pobedili u Rusiji i to je bio tačan koncept u koji je uloženo mnogo para. Ja ne bih rekla da je to sad kupovina glasova, ali je jedna ogromna kampanja koja verovatno nije potpuno čista, ali verovatno i nije ni zabranjena. U krajnjem slučaju ti ni ne znaš kad se pravi neka kampanja šta tebe ponese, pa ti misliš da si ti sam to odlučio. Nije ti niko rekao. I ne mora da pobedi uvek pesma za koju mislite da je dobra. Recimo, evo, Željko je bio favorit 2004. godine. Svi su mislili da će pesma pobediti. Da, i ja sam mislio da će pobediti, da. I čak se vrlo dobro toga sećam. Željko me zvao kada je prošao u finale. Ja sam njemu za tu pesmu radio spot jedan i uživao sam u tome, moram priznam. I Željko me zvao telefon i kaže, aj dođi, kao, uzmi avion i dođi, izgleda da, i tako je. Ja sam zaista navijački to i bio sam vrlo razočaran kako je u... Međutim, sam htio samo da vam kažem i što se mene tiče, to sa tim Eurosongom je potrošeno, to je veliki, najveći televizijski festival na svetu. To je uz onu pauzu, advertising pauzu koja se dešava na Superkupu u Americi, najgledaniji program na svetu. Vi sad možete pričati što god hoćete. Koliko ima? 200 miliona ljudi gleda Euroviziju. Međutim, samo da vam kažem, da je za vreme mog interesa za Eurosong, recimo, on otišao u Australiju i Australijanci postali veliki fanovi. Sada je Severna Amerika veoma zainteresovana za tu čitavu stvar i ispada da neka čarolija, koja mislim da je čarolija sredovečnih aneklinaca, se rasprostire po svim televizijskim kaučima na svetu i začudo taj se program gleda u 9 sati kad počine. Ljudi zaista iz frižidera donose svoje sendviče, pivo, vino i tako dalje. Pravi si navijačka atmosfera u klubovima, čak i kod kuće. I zato je on čudo. Inače, što se muzike tiče, to nema veze. Mislim, evo, mi možemo na... Pa rekli ste, bili ste razočarani, nije pobedilo Lane, moja pobedila je Ruslana. Pa ne, pa dobro, znam, ali istorijski na prste jedne ruke možete da nabrojite pobedu. To je nebitno. Vi imate, ne znam, Abu, koja je, kao kažem, nešto značila, Celine Dion, i tako dalje, i tako dalje. Imate te drugo, treće plasirane koje su nešto napravili u pop muzici, ali uglavnom, 90% tih ljudi kao zrelna salata, mislim, nestanu sa gašenjem televizora. I... Pa šta onda znači pobjeda na pesmi Eurovizije? Pa znači veliku čaroliju. Veliku čaroliju. To je kao kad me pitate šta znači biti na naslovnoj strani. Vi ste, vas u tom trenutku gleda 400 miliona ljudi, recimo. Pa malo li je? Pa šta god. Dobro, kako ste se vi osjećali kad ste napravili najbolji program po oceni Eurovizije u istoriji tog prenosa? To piše. Osjećao sam se fantastično, moram priznati. I evo, kao doprinos mojoj, kako kažem, sa samozaljubljenosti, jedan od najvećih pratilaca i kritičara umre, nažalost, pre 2 godine, BBC-ev ekspert za, i tako je na konferenciji što sam pustio i rekao, this is the best ever. I ja sam tako, kako kažem, izašao kao neko ko je zaista obavio dobar posao. Bio sam srećan. Ali stvarno bio je sjajan prenos i nekako smo se svi super osjećali. U tom trenutku smo bili više nego deo sveta. Da. Jer je taj prenos izgledao spektakularno.
Pa dobro, mi smo na tome radili. Evo imam pitanje za vas, rekli ste penzioner ste, to je u redu. Nisam rekao sam penzioner, nego nisam više kreativni direktor RTS, samo sam kreativni direktor. Izvinjavam se, sad ste kreativni direktor. Etlač. Da se vratimo na ovogodišnju Euroviziju. Konstrakta je bila iznenađenje i ovde, što je pobedila. Jeste pratili? Jesam, da. Je bila iznenađenje i za vas? Mislim, ona nije bila među favoritima za pobedu. Ne, nije bila među favoritima, ali znajući šta Biljana misli o tome, evo ja ću reći u naše ime. Ranim radovima. Nije Konstrakta u stvari iznenađenje. Mislim, mi koji živimo ovde, mi smo iznenađeni. Ne, nego mi znamo, mislim, ona je deo zemlje Gruva i tako dalje, u njenom kreativnom timu je Maja koja... Ljana. Tako je. Maja Uzelac, Ljana. Tako je. Prema tome, mislim, to su devojke koje mi znamo ceo život i koje su užasno talentovane žene i tako dalje. I ova žena je užasno talentovana. Tako je. I sad je to tako ispalo i odjedan put smo nekako otkrili da imamo i neko drugo telo, osim, kako da kažem, turbofolka. Ali jeste činjenica, kako da kažem, zovem nalom babu, nekom u kom se mi sad krećemo pa to dekodiramo i znamo, jeste iznenađenje bilo da je to prihvaćeno opšte. Dobro, i svi su pozitivno reagovali. Jesu. Mislim, svi, većinu. To je nekako medicinski dobro za nas. Mi smo duboko poremećena i bolesna nacija, svi zajedno, mentalno oboleli. Mislim, i ovo je neki prvi znak moguće jednog u nekoj dalekoj budućnosti. Prvi znak nekog moguće ozdravljenja. Kakve su konstruktivne šanse u Torinu? Ona je, recimo, juče na tim kladionicama, pošto je to sad popularno i moderno, bila 11. Da li ona može da iznenadi, ili Evropa, da li može nas da iznenadi i ona da pobedi? Pa ja to stvarno ne znam. Ne znam, pitao vas. Koliko sam ja pratila, ja mislim da može, da bi bilo veće iznenađenje da se ne plasira u prvih 5, 6, 7, otko znam. To bi bilo veće iznenađenje meni. I nakon njene pobede u Beogradu, ja sam nekoliko nedelja gledala te sad kao YouTube-ove čuvane koje su reakcije. Gledala reakcije po svetu na njenu pesmu. I ono što sam primetila, to, kad gledate te reakcije, što sam primetila, ljudi prepoznaju tu njenu harizmu i u tome neku vrstu gotovo ravnodušnosti, odnosno smirenosti i koncentracije na sopstveni nastup, što jeste Marina na neki način izvire iz toga, ta vrsta potpune posvećenosti tome. I ono što sam uglavnom se ponavljala po tim reakcijama je kao koliko ona cool. Koliko ona cool, kao ne mora ni da ustane. Zavisi će dosta koliko se promenio nastup. To je neka moja procena. Ovako, sad da ja kažem kao osoba koja uopšte nema sluha, znači ja ne mogu muzički ništa da... Da se nije nešto mnogo promenio nastup. Ne znamo, to ćemo vidjeti. Bilo je nekoliko tu sad kao raznih spekulacija, te ne znam, bit će ovo, pa će biti ovakav, pa su nešto prikazivali. Ja imam utisak da što više ostane, ima francuska divna poslovica, bolje je neprijatelj dobrog. Zadrži se na dobrom, samo ne... Da ostane isti sve, peškir, lavor, pranje ruku, sve. I njen stav prema tome da je ona ubeđena u to što ti priča. I ne treba zaboraviti da to jeste umetnica zdrava, nemam zdravstvenu i tako dalje. A sam kraj te pesme, i to ponavljam, pošto ja nemam sluha i onda mnogo me više zanima, kako da kažem, sadržaj, kontekst i šta ja znam. Sam kraj gde ona govori o tome, o duševnom zdravlju, ovo što si malo pre rekao, o nemirima ljudskim, na takav način ima nešto što pleni i što ti daje neku vrstu kao, znaš, kad srce kapiramo se, tu smo. To je, to ja isto kažem, da. I kad se to desi u trominutnoj formi pop muzike, onda čovjek pomisli, pa možda ima nade. Da. I možda bude iznenađenja... Ma ne, neko možda ima za nas nade. A za nas? A mislite u Torinu? Ja mislim, ja apsolutno mislim da da i mislim da je ona zaslužila bukvalno svaki uspeh i da bi bila velika nepravda da ne bude u prvih pet. Pa mislim da bi bila velika nepravda da ne pobedi, mislim. Pa ne znamo da sve druge pesme, da kažemo tako. Dobro, ne znam, ali sad svi tipuju da su već pobednik, zna da su to Ukrajinci. Pa da, to je dosta gadno, ali... Šta znamo, možda je ukrajinska pesma super.
Kako da kažem, ja sam odlučila da starost, ulazak u starost, ima Kostrakt onu drugu pesmu koja kaže budućnost je starost, starenje je budućnost. Kao svi sad kao gledamo u budućnost, a to je u stvari starost i ta neka gerontofobija i mene užasava, ali hoću da kažem, ja sam u tim mojim sad zrelim, ka starim godinama, odlučila da budem užasno ono glupa i da ono verujem sve na onom prvom nivou, na nultom nivou, kao možda će biti lepa ukrajinska pesma, tačka. Ukrajinska pesma je, kažu, emotivna, na njihovom jeziku pevaju o majkama, vrlo simbolično u celoj situaciji ratnoj koja se sada dešava. Pa i za LGBT sredi pevati o majkama, to je mašta dve oštrice. Pa dobro, jeste. Normana bejca ili više. Ali možda ovaj Evropska unija i Brisel prepoznaju u stvari da moramo biti zdravi, ovo što ste vi rekli, možda nešto naučimo svi zajedno. Pa ne znam, evo, ajde, kako vi kažete. Možda to pošalje neku i političku poruku. Da li biste se prihvatili da Konstrakta pobedi, da radite prenos, da vam ponude? Pa što da ne prihvatili? Dobro, pa pitam vas. Bi, pa naravno. Mislim, naravno, kako da kažem, ako mi budemo pobedili, ako Srbija bude pobedila, ja ću svakako tim ljudima koji to budu pravili, mislim, pričati o tome kako smo mi to radili pre 10, 12, 15 godina, mislim, i to će verovatno 2008. Da, i verovatno će to iskustvo nekom koristiti. Ja sam to moram da kažem, kad smo napravili, to je prvi veliki događaj u areni Beogradskoj, ovde, i kad je napravljen taj setup, ceo, svetla i tako dalje, onda sam ja pitao glavnog inženjera rasvete, koji je bio Šveđanin, koliko mi trošimo struje, kaže, pa kao jedna srednja hidroelektrana. I, kako da kažem, to je za mene bio doživljaj. Ta, kako da kažem, ta tolika energija. I tih tri puta po dva sata čini mi se da je Beogradu i Srbiji u tom trenutku donelo jako mnogo. A počeli ste da se spremate, u stvari, odmah posle pobjede Marije Šerifović, to je bukvalno trajalo godinu dana. Tako je. Šta vam je bio najveći izazov? Pa nije baš godinu dana, ali da. Dobro, nije godinu dana, ali dobro, razmišlja se tu mnogo stvari. Jeste to, da. Šta vam je bio najveći izazov? Pa nije to izazov, to je samo bilo, kako kaže, jedan proces koji je čovjek morao da nekako nauči. Tu postoji jedan ceo, kako da kažem, jedan ceo prirod. Da se nauči da se bude najbolji, da bude proglašen za najbolji. Svi vežbamo za to celog života, jel? Ja sam morao da prođem kroz taj njihov handbook, kroz taj manual, kako se ta stvar, kako to ide. I zaista sam putovao i ovde i onde, da vidim, da razumem i tako dalje, i onda je čovjek uz put. Pa to je proces, evo, to može i Biljana kaže kako čovjek piše nešto, pa ja znam. Sedne pa piše, mislim, i zanima se i prolazi kroz sve to zajedno, i onda premijera možda bude tako ili ovako. Mi smo imali sreću da je bila dobra premijera. Da je bila spektakularna. Bilo je dobro za tu vrstu i za, i tako je bilo dobro. U Rusiji je, pošto je to sad dosta moderna tema sa Rusijom i tako dalje, ja sam bio u Moskvi sledeće godine, baš u ovo vreme. Parada se spremala, ispred mog hotela su bile poređane trupe svake noći, mislim da bi 9. ujutru to bilo dobro i tako dalje, i tako da je to kolateralno bilo paralelno. I jedna ogroman šou takav je u Moskvi bio, apsolutno, kako bi rekao, pa koga to još interesuje? Mislim, njih u tom trenutku to nije zanimljivo. Pa dobro, zato što je to LGBT ikonografija koja je potpuno... Tako je, tako da kažem, eto, i to je, ako govorimo o festivalima i politici i tako dalje, Rusija je to napravila grandiozno, potrošili su jako mnogo novca, u tom štab je bio u tom čuvenom konjičkom manježu, mislim, i tako dalje. To je sve strašno spektakularno bilo, ali to njih u tom trenutku zaista nije zanimalo. I gradonačelnik Moskve, u to vreme Luškov, tako se prezivao, je održao jednu konferenciju za štampu, za sve prisutne, i to je otprilike i objasnio. Mislim da Moskva je, kako da, otprilike, da Moskva će biti jako dobar domaćin i da je to sve lepo i krasno i tako dalje, ali
Znači da mi ne smeta mnogo što ne učestvuju u ovoj godini. Mi se sada bavimo nečim drugim. Ja sam htjela samo da kažem nešto. To, osim što je dobro imati pobedu i dovoditi i turizam i mislim razne vrste ono, moram da kažem da ove godine mi imamo Euro Pride, koji je kao jedna vrsta eurosonga za parade ponosa Evrope cele. I tu se takmičiš da dobiješ, da budeš domaćin toga. To je otprilike kao za olimpijske igre, naravno, na manjem. Ali i mi smo pobedili pred, mislim, dve godine ili tri smo saznali da smo mi domaćini. Tako da će u septembru ovde biti, dakle, nedelju dana Euro Pride-a, koje prikuplja istu vrstu publike, ja bih rekla, ogroman broj turista koji će doći, to je ta ista baza. Hoću da kažem, to je isto jedan događaj na kome možemo možda da se uvežbamo ako bude bilo sreće da Konstrakta pobedi, pa da se onda uvežbamo kako ćemo ono da se pokažemo pred tom ogromnom količinom turista koji su profilisani na jedan način, koji će nam doći. Novi Sad je evropska prestonica kulture, ili tako? Pa jeste, ali opet, tu ne dolaze desetine i stotine hiljada fanova koji su spremni da troše novac, koji žele da pokažu da postoje, koji se raduju svom životu, koji žele da upoznaju domaćina i tako dalje. Malo je drugačija atmosfera. Ja se mnogo radujem Europrideu. Da možemo da zaključujemo, pesma Eurovizije ima svoje pravila koja su ovako ili onako, za neke važe, za neke ne važe. Neki mogu da pevaju o politici, o pesima, neki ne mogu. To je prosto tako, ali tako? Pa evo, kako vi kažete. Pa ne znam, pa Belorusija je diskvalifikovana prošle godine zbog previše politike u pesmi. Što bi pričali rekli, nisam bio u toku. Ne, nisam školovala. Da, tako da, stvarno... Biljana bi rekla, to je u redu, pa i Toto Kutulnju je pevao. Pa da, ne, mislim da kažem, ja se slažem apsolutno sa Botom, sa Borisom, izvini. Znaš, kako odlučiš da pređeš ulicu na crveno ili ne, da pretrčiš ili ne, da li ćeš da cvikaš, da li će ti stane na pešačkom prelazu ili ne, to sve čini jedan korpus javnog diskursa koji ti time stvaraš. Da li poštujemo pravila, ne poštujemo pravila od najmanje te stvari. I to je čista politika. To je politika u svojoj suštini. Tako da ja, sama činjenica da ona odlazi tamo ovako, da tako nastupa, sad govorim o njoj, ali možda o bilo kome drugome, sve to jeste zajedno politika. U krajnjem slučaju i taj sukob koji su pokušali da naprave sa njom i pre ovoga, to je kao Sara Jo je kao za glupu Srbiju, znači udarac žene na ženu, što je netačno. Mi smo zaglibili duboko. Da, to je isto politika i jednostavno ne treba ni da se beži od toga, čovek je političko biće. Ali te bi da dodam za kraj, da podržim Biljaninu priču, da ne smete zaboraviti da su sve pesme, svih 40 i koliko sponzorisane, izabrane i tako dalje na javnim servisima Evrope. Prema tome, to nije na privatnim televizijama i tako dalje, to je dakle na javnim servisima. Iza Konstrakte stoji Radio Televizije Srbije. Iza Tota Kutunje stajao Radio Televizije Italije. Tako je. Mislim, i tako dalje i tako dalje. Prema tome, tu kad pitate da li ima politike ili nema, pa evo, mislim, to se širi sad dalje, eto, upravo do toga. Ne možete ni ulicu pređete da to nije, da to nema neki sav. Gde ćete gledati finale? Ja se godinama organizujem sa drugaricama. Boris? Pa ja sa svojim drugaricama. Da, drugaricama. Dobro, ništa. Samo da napomenemo da je sledeće nedelje prvo polufinalno veče 10. maja, drugo polufinalno veče 12. Tad nastupa Konstrakta, mi navijamo za nju i držimo joj palčeve da uđe u finale, a 14. maja je finale i ja zaista želim da verujem da će Eurovizija ponovo doći u Beograd i da će Boris ponovo biti najbolji reditelj tog spektakla. A ja verujem da želim. I da ćete možda vas dvoje jednog dana ponovo raditi zajedno u nekom pozorištu, to sam zaboravila. Mi ovako spiritualno naravimo, tako je, tačno. Što učlivaju, pa se vrati iz kosmosa. Hvala vam što ste bili moji gosti i za kraj slušamo Konstrakt. Umetnica može biti zdrava, biti zdrava, biti zdrava, biti zdrava. Biti zdrava, biti zdrava, biti zdrava. Može, može, može. Incorpore sano, incorpore sano.
incorpore sano, incorpore sano. Incorpore sano, incorpore sano, corpus je sano. I šta ćemo sad? Messi firma incorpore sano, animus mistis incorpore sano, mes desperata incorpore sano, mes contenita incorpore sano. I šta ćemo sad?